Poštovani gledalci, ja sam Dragan Filipović, vi pratite kanal TV Tajn, ovo su najnovije vesti. U Beogradu trenutno boravi predsjednik Francuske Macron. Kakvog je suštinskog karaktera ova poseta i šta možemo očekivati od ovog susreta? O tamo ćemo porazgovarati sa našom uvaženom gošćom, profesorkom Milom Alečković, koja već dugi niz godina živi i radi u Francuskoj. Profesorka Mila, dobar dan, dobrodošli na kanal TV Tajn, hvala što ste odazvali pozivu. Dobar dan, dobro večer, Dragane, hvala vam na pozivu, pozdravljam sve one koji će nas slušati, čuti i eto, ja sam vama zahvalna jer me uvek pozovete i pitate da kažem nešto o zemlji, sticajem okolnosti, zaista poznajem tu zemlju, ja sam sad u povratku, ne samo sad, već neko vreme, tako da ja nisam non stop tamo, nego sam jedan, Boga mi, dobar deo u Srbiji vremena. Ali opet moram da odem i još uvek se držim tog do penzije, moram, jel, evo i sad ću 3. septembra biti opet tamo, moram da održim neke časove, neka predavanja, pa onda se, ja živim od toga i onda se opet vraćam negde u jesen, znači vjerojatno u oktobru, skratila sam sada koliko god mogu ovaj rad i uopšte taj profesorski deo, ali u svakom slučaju vezana sam i dalje profesionalno za tu zemlju i zato hvala vam što me pitate, jer sam svedok mnogih ljudi koji govore o odnosima Francuske, ovoga, onoga, a pouzdano mogu da vam, naravno neću ih imenovati, ali pouzdano mogu da vam tvrdim da oni ništa ne znaju o toj zemlji, ne razumeju, jer jedno je razumeti samo političke međunarodne odnose, drugo je znati istorija, treće je znati tradiciju, četvrte je znati kulturu, nauku, veze koje su bile i tako dalje, i bez neke lažne skromnosti mogu da kažem da kad sve to zajedno skupite, na ovim prostorima ne postoji osoba koja bolje od mene to poznaje. Ja to kažem zato što namerno to kažem, jer je to prosto tako, a to nije moj zanat, niti je to moja vokacija. Ja sam profesor psihologije i antropološke psihijatrije, ali eto, život je takav da o toj zemlji stvarno mogu svašta da kažem. Više znam o to, hoću da kažem da razumem te stvari koje se tamo dešavaju i znam ljude mnoge. Ja bih naravno više volela da pričam o Rusiji, jer su mi tamo emocije, pored dela porodice, jel? Ali eto, ovo je zemlja za koju sam vezana racionalnim načinom, eto, tom i nekom karijerom i radom i dugogodišnjim boravkom. I onda, eto, još jednom hvala na pozivu. Molim. Kako bi vi definisali trenutne odnose Srbije i Francuske? Pa, vidite, upravo izašla jedna knjiga, evo sad opet i to da pomenem, pošto se to kod nas ništa ne pominje i ne zna, a plaćamo svi ta zvanična medija sa javnim frekvencijama koje bi morale da se obaveštavaju i da eto, to je njihov posao, a ne vaš. Zahvaljujući vama ljudi mogu nešto da čuju. Evo sad je izašla upravo jedna knjiga koju su radili baš ljudi tamo u toj zemlji, znači u Francuskoj, sa, ne znam, jednim brojem ljudi. Pisalo je 50 osoba koje su obeležile odnose Srbije i Francuske. Od tih 50 osoba više od 30 je iz prošlih vekova. Ja sam u toj knjizi ušla, u stvari i majka moja i ja, eto, tako sticajem okolnosti. A onda su, zašto to pominjem, onda su Francuzi preuzeli te materijale i napravili novu studiju gde je nas ušlo 5. E sad ne bih više dalje o tome pričala, znači to su, mislim, odnosi dve zemlje su veoma stari, pa zadužbinari naših manastira na srpskom Kosovu i Metohiji su Milutin i Dragutin, njihova majka je Francuskinja, šta ćete, evo, ajde, Bože, ajde, sad sam se setila toga, ja često Francuzima kad kažu ovima koje to ne zanima, pa reko, pa vi ste vezani za tu istoriju našu, mislim, treznite se malo, ako znate istorijat. Znači, treba znati i istoriju, treba znati i te odnose koji su verovatno tada počeli, još ranije, pa onda se nastavljali na različite načine pre rata, toku rata, posle rata u novom ratu francusko-alžirskom, koji jer je Jugoslavija Titova slala brodove protiv Francuske FLN-u Alžiru, jer tako i tada je trebalo održavati kontakte kakve takve i tako dalje, sve do današnjih dana.
Znate kako, istorijat srpsko-francuskih odnosa nije samo ljubav prema nekoj zemlji ili ne znam kulturi ili nauci. Ako ne znate kulturu i nauku, ne vredno pričate o međunarodnim odnosima, to odmah da kažem, jer ovde ima mnogo analitičara koji znaju da kažu nešto, eto sad ćemo pričati o nekim administratorima političkim, ali vi to ne možete razumeti ako ne znate onu pozadinu, pozadinsku igru karata, kako bi rekla Markiza de Sevinje iz 17. veka. A u toj pozadinskoj igri karata imate umne ljude na obe strane i ljude koji su i tekako kritikovali i politiku i istoriju, ali koji su obeležili vreme. Ja nikad ne pričam o nekoj politici bez da citiram velike naučnike i mislioce i duhovne ljude, jer bez njih se ništa ne može razumeti. I ko to ne zna, taj džabe je pričao nekim predsednicima ili šefovima političkih partija i tako dalje. Nisu to odnosi dve zemlje. Odnosi dve zemlje su mnogo dublji. Eto tako, gde se danas nalaze na jednom raskršću besmisla, zato što se mi u Srbiji ne faktički imamo provizorijum od države, ne imamo zapravo državu, nego imamo neku vrstu, ja sam to rekla, razlika između diktature i tiranije je vrlo jasna. Diktatura je još uvijek politička kategorija, tiranija je isključivo psihološka. Mi imamo neki oblik tiranije gde institucije ne rade, evo Ustavni sud ne radi, to je inkarnacija vrhunska države, pa kad ne radi i Ustavni sud, onda vam je jasno da vi u suštini nemate državu, nego imate neke tako klanove partijske. Ovde u ovom slučaju imamo jedan klan koji nameće volju. Znači, mi smo u jednom jako teškom stanju. U istom takvom, ne u istom, izvinite, ali u nekom sličnom stanju se nalazi i Francuska danas. I onda kada govorimo gde su ti odnosi danas, pa nigde, u ovom trenutku nigde na stranu nas koji održavamo, eto, ja sa psihijatrima, divnim ljudima, moj kolega psihijatar, stari doktor Ru, koji je osnivač tog društva kome ja pripadam za psihopatologiju i art terapiju, on je daleke 98. godine i 98. je tako, ili 99. više, ne znam, 24. marta, kad sam ja u Parizu sedela i zvala moje usplahireno, onda se čujete onaj zvuk bombardera pa se prekine telefonska linija. Ja sam tada od njega dobila telegrama, to je psihijatar, to je neuropsihijatar, evo da vam kažem šta su odnosi dve zemlje. On je tad meni poslao telegram, četa ludaka kreće na vašu zemlju. To je bio početak bombardovanja Srbije. Znači, hoću da vam kažem da su za mene to odnosi između dve zemlje. I oni su, ako gledamo to, ako gledamo te ljude, takve ljude, te moje kolege i razne druge pametne ljude tamo, ili pukovnika Ogara, ili majora Binela, ili sve te naše prijatelje, onda su ti odnosi odlični. Ali ako pitate za zvanične odnose, oni su na nuli. Zašto su na nuli? Zato što Srbija nema vladu, odnosno ima korumpiranu, pokradenu vlast i ne funkcioniše ništa u Srbiji, državu zapravo nemamo, a Francuska također u ovom trenutku nema vladu. Francuska nema vladu, vlada nije konstituisana, Francuska je, kako bih rekla, ona nalazi se u takvoj situaciji da ovaj predsednik njihov Macron je kritikovan i sa levice i sa desnice i upravo je počeo proces njegove destitucije, odnosno ja ne kažem da će taj proces da uspe, to ne znamo, možda neće uspeti, ali je činjenica da je i takozvana levica i takozvana desnica, znam prvake jedne i druge partije i više tih partija, znači oni su TZV levica i TZV desnica i jedni i drugi žele da pokrenu proces njegove destitucije, odnosno proces, da se srpskim rečima izrazimo, da ga oteraju. To je još lepše reći, jer malo nije diplomatski rečnik, ali bolje mi razumemo naše reči. Znači, krenula je želja i sa jedne i sa druge strane sa parolom ne trebaš nam, mislim, ne želimo te više. Znači, on je u užasno teškoj situaciji jer tamo ga niko više neće. S druge strane, on nema vladu, vlada nije formirana. On zateže i pokušava da je ne formira, eto tako kupujući neko vreme, mada ne može da ga kupi, ali u suštini Macron nema vladu, ima zemlju koja želi da ga skloni, da ga skine i to jasno se postavlja već taj zahtev za destitucijom njegovom i onda vi možete logično pitanje da postavite, a u ime čije ti dolaziš u neku zemlju.
Mi ovde znamo šta imamo, to ne treba ja posebno da ističem niti da pričam, barem vaši slušalci to znaju. Znači, za mene je situacija ista. I ovaj ovde ne zna ni čije, narod ga neće. Evo sad kroz litijumsku dramu smo pokazali da je 40 gradova neće njegovu želju da se kopa i da Srbija postane rudnik iz 16. veka. Znači, oni to neće, a samim tim neće ni njega, jer on je rekao da neće odustati od litijuma. Da stavim u malu zagradu, litijum je i ove vrsta soli koja se nalazi, soli po znacima navoda, koja se nalazi u našem mozgu, i mi litijum dajemo u neurolepticima, teškim psihijatrijskim bolesnicima, u nekim stanjima depresija ovakvih, onakvih ili atipičnih, agitiranih i tako dalje. Znači, rečenica njegova da neće odustati od litijuma je pun pogodak. On neće ni moći da odustane, jer će vrlo morati te lekove da prima. Sad zatvaram zagradu. Znači, mi znamo koliko on ovde ima podrške, odnosno da je nema, jel? 40 gradova se diglo protiv njega, jer to je njegov stav da se kopa. Ajde sam da se uhvatimo samo za tu litijumsku dramu, ne moramo druge stvari, a ima ih milion. A opet ovog neće tamo. Francuska i, kažem, jedan i drugi deo, i republikanci, i monarhisti, i ovi gornji, donji, svi hoće se oslobode Makrona, i onda se postavlja pitanje prvo koga ovaj predstavlja kad dolazi, kad nemate vladu u vašoj zemlji, vi nikoga ne predstavljate, vi dolazite u ličnu, individualnu, kako da kažem, privatnu posetu. A isto tako možemo da pitamo i koga u ime čije ovaj dočekuje. E, to je odgovor na vaše pitanje, kakvi su odnosi u ovom trenutku, besmisleni su odnosi, ili kako ja to volim da kažem, reč je o nekom cezarističkom turizmu, ja to zovem cezaristički turizam, mada su oni daleko od Cezara, jedan i drugi, ali kad kažem cezaristički turizam, mislim na ta privatna viđanja ljudi koji su na nekom položaju, a ne pitaju svoju populaciju, svoju zemlju, svoj narod, i u ime ničega putuju i viđaju se u privatnim odnosima. Ovaj dolazi faktički u privatnu varijantu, a i ovaj ga prima na privatnoj liniji. Eto, znači, ti odnosi između dve zemlje su na nuli, jer ovo su privatna lica, faktički. U stvari formalno pravno, jer kad nemate vladu, ne predstavljate nikoga, idete u ono da vam nešto vidi put, jel tako? E sada, to bi bio otprilike odgovor. E sad, postavlja se naravno pitanje, svi naravno ovde pitaju zašto on dolazi. Pa on dolazi, ajde, hoćete da se našalimo malo. Ja mogu u šali da kažem, možda će doći da traži azil u Srbiji. A možda će i ovaj da traži azil od njega, da beži posle u Francusku. Znači, ajde malo u šali da kažemo... Azilanti. Eto, uzajamni azil, jedan drugom daju azil. Moram da budem iskrena ipak i da kažem da sam ja sam jedno vreme bila čak i u prepisci sa Makronom i sa njegovom gospođom ili gospodinom, ne znam sad šta je već po polu, pošto se o tome načinjala priča, ali dobro, zvanično je žena. I ja sam dobila pismo i od jednog i od druga, znači koje sam mislim, ono zaglavlje je prosto pokazala nekim ljudima ovde kad sam to morala, jeli? Hoću da kažem, to je bilo u početku, hoću da kažem da su to ljudi koji imaju neku kulturu komunikacije, bez obzira na sve, što recimo u Srbiji trenutno nemamo. I moj stav o tom čoveku je moj stav, i ja govorim načelno, jel, politički, da je to sve besmisao jedan, ali moram da kažem, vi znate da ja ne govorim sve dobro ili sve loše, nego gledam da kažem istinito i jedno i drugo šta je. Oni imaju odličnu ekipu za komunikaciju, i ja sam, na primjer, kad sam tražila neke stvari i pisala pismo, ja sam za 7 dana dobila odgovor, i to lepo pisan i potpisan. Znači, ne mogu ja da kažem, eto, to je ta knjiga recimo koja je tamo izašla sad, o nekim ljudima koji su bili značajni ili će biti za te odnose između dve zemlje, i to čak i taj Macron zna, to mora da pročita. Neki stari prijatelji moje majke, koji su u stvari bili saradnici Mitterana, jer ona se sa njim dobro znala, su još živi, hvala Bogu, ovi De Gaulle-ovi nisu više živi, ovi su još, hvala Bogu, živi, i oni, kako bih rekla, oni znaju koliko ja kritikujem, ali ja ipak imam neku zaštitu tih ljudi,
I time sam htela da kažem da u Francuskoj još uvijek postoji neka javnost. Da vas ne mora, možete da koliko god hoćete kritikujete onoga koja je na položaju, ali postoji neka javnost, a u javnosti su obrazovani ljudi iz nekog bivšeg vremena koji znaju ko ste vi, ili baš mogu to da provere, i koji vas odbrane. Mi to u Srbiji, nažalost, nemamo u ovom trenutku. Ovdje je sve skoncentrisano u vodstvu jedne partije i postoji ta ljubomora, zavist, mržnja prema nama koji malo više znamo. A tamo toga, tamo je to drugačije. Imate jedan drugi sloj zemlje sa ozbiljnim ljudima koji se isto tako kao i vi suprotstavljaju, i onda taj neki Macron i njegova grupa, oni to znaju. I koliko god da ih vi kritikujete, oni vam ništa ne mogu, jer znaju da postoje neki ugledni ljudi koji vas brane. Eto, to je javnost. E sada, da se ja vratim na ovo što ljude ovdje eventualno zanima. Jel, ovo sam samo rekla da bih kazala iz koje moralne priče ja uopšte govorim, jer zašto bi inače govorila. Odnosi dve zemlje su trenutno nikakvi, zato što su odnosi između zemalja, kažem, odnosi između naučnika, duhovnih lica, onih koji su branili nas, koje mi znamo i tako dalje, to se već sve može uračunati, a ovo odnos nekoga koji je tamo skoro destituiran i ovog ovde koga narod neće, to je znači privatan odnos. E sad, zašto taj cezaristički turizam, zašto sad on pa dolazi? Čini mi se da ste vi hteli da me pitate nešto u vezi ovog ruskog... Da, privođenja vlasnika Telegrama, da. Jeste, taj Pavel Durov je zapravo neko koji je odavno u Francuskoj, on je pa nekih najmanje 10 godina, i on je bio aplicirao, on je bio u stvari osnivač ruskog Facebooka u početku, pre Telegrama. I pa tako, znate, to su te pare, to je otprilike kao kopija Maska, Elona Maska, to je taj svet. I sad on je tražio državljanstvo koje je odbijeno. A zašto je odbijeno, ne zna se, ali Francuska proverava. I onda, kada mu je tada to vreme odbijeno državljanstvo, onda ga je lično pozvao Macron i rekao, ja ću da ti dam državljanstvo. Znači, njemu je on lično dao državljanstvo, iako je, recimo, ta Elisejska palata i neke njihove provere, kako oni to kažu, bezbednost, a to je ono zbog čega neki ovdje kreteni nisu uspeli da postanu ambasadori u Sloveniji, mislim na ovo što je bio direktor pošte, kaže nije prošao bezbednost ovaj proveru, pa mislim znaju kakva si bitanga, pa neće da te, čak ni oni neće da te prime. I te provere idu i onda on je odbijen, taj Durov je, Pavel, odbijen, zašto mi to ne znamo, a Macron, koji je uvijek bio strašno privučen, to je profil čovjeka, neću sad pričati dalje o karakteru, jasno, ja sam to u mojoj knjizi opisala, on je privučen tim ljudima koji transcendiraju, strašno je zanet kad je neko, on tako to smatra, to su genijalci Silikonske doline 21. veka, ne znam, Musk, pa ovaj je ličio nama, i to jako privlači ovoga adolescenta Macrona, mentalnog adolescenta, i on je rekao ja ću ti dati to državljanstvo, i uradio, to je onaj, kako se zove, njegovo diskreciono pravo, princip princa, oni to tako zovu na francuskom, da nekome koga drugi odbije. I onda država je odbila Durovu francusko državljanstvo, ali Macron mu je dao. Ovo je zadržao rusko-francusko državljanstvo i pri tome je imao još nekoliko pasuša. U međuvremenu je Pavel Durov postao i državljanin ovih Arapskih Emirata, jer je jako dobar prijatelj sina od tog princa u Arapskim Emiratima, sad ne moramo imena sva, oni su jako dobri prijatelji, nadam se samo to ili nešto više, ali vi znate kakvi sve mogu biti ti odnosi. I dobio je i tamo, tako što se kaže džabe, dobio je i njihovo državljanstvo. Ne znam koliko državljanstva ima nekoliko pasuša, to se zna. I taj Pavel Durov je odigrao neku svoju igru. U međuvremenu su Arapski Emirati iz svojih nekih razloga blokirali francuske rafale, to sigurno znate, pretpostavljam da se to zna, da su oni zamrzli, nisu odbili, ali su zamrzli 80 francuskih rafala, znači stavili ih na let, a to znači nećemo ih uzeti, nećemo ti ih kupiti. I to je Macron jako loše protumačio, spojio u svojoj glavi i prijateljstvo ovog i državljanstvo koji ovaj ima, onda odbijanje da ovi kupe, i tada je
on shvatio da je u stvari Pavel Durov neki igrač na više strana, što je pretpostavka je da je to tako, jel, pretpostavka je, a držao je i taj telegram koji naravno ruska strana dobro koristi, mi svi slušamo i čitamo telegram, a Durov se branio da on nema veze sa sadržajem telegrama, on je samo vlasnik. Međutim, Macron je tada naredio da ga uhapse, evo sad je pušten. Sada je pušten. Znate, kad su ti privatni odnosi toliko bliski, onda su i takve situacije moguće. Ne zna se zašto mu je odbijeno državljanstvo, ne zna se zašto mu je ovaj dao državljanstvo, ne zna se zašto ga je uhapsio i ne zna se zašto ga je pustio. U stvari sve se zna, ali eto, to je to kad vi nemate... kada su cezaristički po potezi privatnog tipa i ličnih odnosa, onda imate takvu papazjaniju, jer inače bi bilo sve jasno, jesi čisti igrač, jesi ruski, jesi francuski, jesi arapski, jesi emiratski, jesi ne znam gde si, šta si, ali pošto su to lični odnosi, to se ništa ne saopštava, a sve možda se naravno pretpostavi. I on je, ne znam sad, da li juče, danas, ne mogu te dane da determinišem, ali puštanje. Mislim, izašao je iz tog zatvora i sada kada je izašao iz zatvora taj Durov, sad opet počinje pitanje čiji je on. Sada ruska strana tvrdi da je on zloupotrebljen u Francuskoj zbog tog svog ruskog patriotizma, rodoljublja, a ovi opet tvrde da je da su ga uhapsili da bi ga zaštitili od odmazde ruske, pa ste sad ta priča, jer tačno je da se neki ljudi hapse kad hoćete da ih zaštitite, to se također radi, jel tako, uhapsite nekoga koji inače na slobodi bi bio ubijen, pa onda vi ga u stvari čuvate time, tako da je ta, a priča je potpuno to što je francuska strana zvanično javno rekla da je on u stvari bio uhapšen zato da bi bio sačuvan, jer postoji, ne znam, mogućnost da se na njega neki atentat izvrši, ali su oni zaboravili da je Pavel Durov na suđenju, pošto je ipak bio u tom apsu, što bismo mi rekli, imao 12 tačaka koje su mu nagurali. Jedna, možete sad misliti kako oni rade, jedna od tih tačaka je bila da je silovao svoju decu. Pazite, to je, mislim, projekcija u ogledalo svih ovih raznih pedokriminalaca koji nemaju ništa drugo čoveku da kažu, niko živi ne zna da li je to istina, ali zamislite, uhapsite jednog takvog faktički vođu nekih političkih medija i jedna od tačaka, bilo je 12 tačaka optužbe, jedna od tačaka, ja sam čitala to, mislim, zato govorim što se kod nas i ne znam na francuskom, jedna od tačaka je da je sopstvenu decu silovao u Parizu, naravno, gde živi. Pa druga je, ne znam, da je prodavao drogu, pa treća ne, i tako to se dalje ređa, znate. I sad odjednom ovaj ga pušta kao nije ti ništa, mi smo hteli da te zaštitimo, da te Rusi ne ubiju, otprilike. Sad pričam jednostavno, da bi narod shvatio besmisao svega, jel? Apsurd. Čovjek kome sve to naguraju, zašto jesi kriv, zašto nisi kriv, a on je neki, ja čak ne znam i da li je on neki intelektualac, ali u svakom slučaju je neko koji je vlasnik tih... tih mreža, jel, i telegrama. I jeste sigurno na neki način blizak i ovoj grupi kao Elon Musk i tako, to su ti ljudi koji imaju dosta novca, jer oni nešto, čim je bio osnivač Facebooka ruskog, znači morao je proći kroz sve te krugove, jel tako. I sad, eto, ostaje taj, niti se zna zašto je on hapšen, niti se zna zašto je sad oslobođen, ali to je sve lična režija tog Makrona. E zašto je sad, ste vi to pitali? Pa to je možda bitno zbog toga što je upravo zbog tog što su ti Arapski Emirati blokirali, zamrznuli, odbili da kupe 80 Rafala, ovaj sad dolazi da nudi nama 12. Šta će nam to? Niti nam to treba, niti ćemo mi to upotrebljavati, niti znamo ovi naši. Ja se u te stvari... vojne ne razumem, ostavljam to onima koji znaju, ali evo, suprug mi je objašnjavao, ali, pazite, tamo su izgubili 80, sad on tu gura 12, jedan totalni besmisao, ali veza sa Durovim postoji, apsolutno postoji. I on isto sad to radi, što je radio sa tim čovekom, znači to su sve lični odnosi, to faktički nisu odnosi dve države, to su odnosi dva čoveka, ali
Ruska strana u ovom trenutku pokušava da odbrani Durova, da su njega zapravo, Zapad ga je iskoristio, eto, živeo si, znate ono kad krene, živeo si u Francuskoj, pa vidi šta su ti uradili, da te ne cene, da oni ne, a ti si ruski rodo, a pitanje da li uopšte rodoljub u kojoj meri bio, ja tu ostavljam, ništa se, ja ništa ne znam o tom čoveku, možemo da sudimo, jel? Ali to se tako kaže, ti si bio, pa ga sad, ne znam, i Lavrov brani, i svi ga kao brane, a opet ovi ga brane, eto, mi smo te zaštitili da te ovi ne ubiju. E sad, normalan čovjek, ja namjerno pričam jednostavnim rečima, mogu ja to sve to da kažem lijepo diplomatski, kako se to tamo priča, namjerno pričam najobičnijim našim srpskim rečima. Kad se takva situacija napravi, vi onda znate da je to čovjek koji radi na 5, 2, 3, 4, 5 strana i sad se faktički svaka se država bori za, da ga preuzme. Ovi hoće da ga preuzmu, hoće i oni drugi da ga preuzmu. O, Rusi hoće da ga uzmu, hoće i Francuzi da ga uzmu. I to je ta priča sa tim Durovom. Da li će tu biti nešto značajnije? Telegram je nesumnjivo dobra, ova, dobar portal, ne portal, nego platforma. Da, da, niko to ne dovodi u pitanje. Ali pazite, taj se Pavel Durov branio na sudu da on nema veze sa sadržajem. Znate, a Rusi kao rodoljubci, ne znam, puštamo preko, jer Rusi dosta na Telegramu puštaju drugačije informacije od ovih na zapadu, ja pratim Telegram, ja sam preko Telegrama sa mojom porodicom koja živi u Moskvi, taj jedan deo porodice, mi smo svako večer preko Telegrama komuniciramo i on kao važe da je zaštićen i tako dalje. I sad, naravno, taj sadržaj je takav kakav je, to je sad ruska strana plasira svoje informacije, ali sam Turov je rekao na sudu da on s tim nema veze, da on na to ne utiče i tako dalje. To nije morao da kaže, jel? Mogao je da kaže ponosno, da, to smo mi i tako dalje. Ne, on zna kako priča tamo, a kako priča ovamo. I eto, to je priča o tom čoveku. E sada, na isti način Macron isto tako cezaristički privatno postupa kada dolazi u razne posete. On sad ne može više da ide u posetu Moskvi, niti da tamo viđa neke svoje prijatelje. Verovatno ne može u razne druge zemlje, jer ga više niti zovu, niti im je potreban. A nešto slično imamo i sa ovim ovde, koji isto više ne zna šta će sa sobom i gde će da ide, on bi negde da ide, on bi negde da beži, on imaginarno beži, ali nikom nije više potreba, znate, kome on sad treba, kome ovaj što je na čelu nesreće Srbije, kome on treba, nikome. I sad on verovatno pravi čitav taj program dočekivanja, to je ono opet cezaristički, kao u doba drevnog Rima, znate, da primate ili vas neka kolonija prima, pa onda idu pokloni, pa ne znam kako će da vas dočekaju, pa program, pa samo što ne ponudi i žene i muškarce, evo imamo i meso, ako hoćete, hoćete ljudsko meso, evo imamo i to, jer to se tako nekad radilo, znate, znači što one kolonije rimske, pa onda ide, ponude se, brate, da hoćete, evo, mi smo zemlja kao i Tajland, ima ovde i za uživanje, ima svega. I to sad liči na jednu kičaricu, jer mi u suštini ne znamo zašto ovaj dolazi, ni zašto je ovaj njega zvao. Zato sam ja u šali rekla da ovaj će možda tražiti azil u Parizu jednog dana, što mu ja ne bi preporučila, jer će ga tamo Srbi dočekati i srediti ga na svoj način. A s druge strane, možda ovaj dolazi da zatraži azil u Beogradu, jer mu spremaju destituciju u Francuskoj, znači ovaj hoće da ga uklone. Ajde da kažemo, dva nesrećnika u potrazi za azilom, da se malo šalimo. E sad se vraćam na, pa ja se namjerno šalim da pokažem koliko to sve u suštini jedan imaginarni svet, gde narod ništa od toga nema, znate. Ja da verujem da je to neka velika moralna priča, važna za sve nas, ja bih s poštovanjem govorila. Profesor Kamila, prosti pa ćemo nastaviti. Kako vi gledate na tu činjenicu da se predsjednik Srbije tako srdačno pozdravlja sa predsjednikom jedne države koja je inače priznala Kosovo i Metohiju, i ne samo to, nego insistira da i Srbija to uradi? Pa, to su lični odnosi. To ne, on, nijedan, ovaj trenutno više ne može da predstavlja državu jer nema vladu, a ovaj ne predstavlja ništa.
jer je sve izdao i sve pogazio prema tome, kako on nikakve vepanje. Vi ste videli da je on cinik, da, kao i svi psihopatski karakteri, mislim, novog u Srbiji, da njega to uopšte ne zanima, za njega je Kosovo odavno završena priča, za njega i litijumska priča završena, a tek ćeš da vidiš, dečko, da nije završena, da ona tek počinje, ali on misli da je to završeno. I što je još gluplje, on misli da će dočekivanjem raznih ljudi i sveta nešto da postigne u očima naroda ili u očima, neće ništa postići. Jer pazite, Macron kakav god je i svi ti ljudi koji će dolaziti na njegov poziv, ne znam, Scholz, ovaj, onaj, možda Svetog Petra da zove, oni su, to su tako cinične strukture ljudi da oni negde odu i kad im više ne trebate, ne poznaju vas, niste im potrebni. Znači, to nisu prijateljstva, ne znam, nesvrstanih, pa ne znam, tamo neko pleme igra za vas dok dolazite i tako. Ovo je sasvim jedna površna varijanta. Macron dolazi iz svog nekog interesa, a njegov interes, verujte mi, da njegov interes čak nije ni da prodate Rafale, jer on ne, kaš šta, 43. šta, o čemu se rapa, on neće, ko zna koliko će još malo vremena uopšte i da bude u toj državi neko. A onda ovi drugi, njihova vojska i njihove druge strukture ne žele uopšte na taj način da nameću Srbiji Rafale. Znači, pitanje u ime, u čije ime ti to uopšte nudiš? A to on ni sam to ne zna. A opet i ova isto. Znači, to su potpuno imaginarni, površni odnosi. Nijedan ni drugi ne predstavljaju većinsku zajednicu svoje zemlje. Ni, naravno, Macron mora da priča to u vezi Kosova i u vezi, jer njemu su Amerikanci to, odnosno službe američke, naredile. Američke službe su mu naredile, verovatno su mu američke službe naredile i da uhapsi ovoga, kako se zove, tog Pavela Durova. Pretpostavljam da su mu oni to i naredili, pa onda posle, aj sad ga pusti, nije bitno, on je naš, a ovi Rusi kažu ne, nego je naš, i to sad to, znate, kao ide rasprava među njima. A to što srpskom Kosovu i Metohiji priča i to što lupeta čije i tako dalje, to je isto naredba koju on mora da odradi. Mislim da, ako me pitate kao stručnjaka, sad govorim kao neko ko ima zanat, ako me pitate da li Macron psihološki veruje u to što govori, ja ću vam reći ne. Njega uopšte ne zanima. Čak ga ne zanima ni čije Kosovo. Hoće reći da nije srpsko ili tako da je to. Ali mislim da njega to uopšte baš briga. Ali on ima jedan program po kome mora da priča. Sad što se tiče onoga što najviše naš narod zanima, i mene lično kao pripadnicu našeg srpskog naroda, to je ta ideja, odnosno verovatnoća da će ovde biti nuklearni, slagan taj nuklearni otpad. To je nešto što je veoma, sad ulazimo na ozbiljan teren, to je veoma ozbiljno i veoma opasno. To su radile sve te sile, kolonijalne i druge, godinama, decenijama, vekovima. Francuzi su izgubili Afriku, Rusi su im faktički izmakli tu Afriku i to sada vidimo u ovim događajima, veštom ruskom diplomatijom i raznim drugim momentima. Oni su odavno izašli iz tih kolonija, ali su neke stvari još držali. Sad je to faktički sve povučeno i u suštini, ne samo Francuska, nego i sve te druge zemlje koje su svoje prljavštine odlagali u sirotinjskim zemljama u koje mi spadamo i cela ova regija, sad je mnogo teže pitanje gde će oni to đubre da slažu. I tu postoji zaista tvrdnja da je izabrana Srbija u tamnom vilajetu, da se ovde odlažu neke, jer šta se njih tiče, oni neće tad ni živeti ili uopšte ne razmišljaju, oni nemaju temporalno razmišljanje, kao i ovi koji hoće da kopaju. Šta se njih tiče, šta će biti sa nekim narodom negde posle ne znam koliko godina. Ono Čečilo, nećeš ti tu živeti, jel? Ali oni će da beže na drugi način, u druge krajeve. I sad to pitanje nuklearnog otpada, to jeste veoma ozbiljno. Sad ja već ozbiljnije pričam, ovo je bilo ovako u šali u prvom delu, ali ovo jeste zaista ozbiljno i strašno pitanje, ukoliko je to tačno. I jedino što ja mogu da obećam, to je da pošto sad kad odem tamo, kad održim te časove na predavanja, ja ću imati, molila sam da me prime neki tamo njihovi prvaci i da mi daju vreme i da govorim i na jednom mediju i u parlamentu, i ja ću moliti da svi postave pitanje francuskog, ne samo francuskog, ali pre svega tog, jer ovaj je dolazio,
u posetu, tim, možda i tim povodom, znači tog nuklearnog otpada koji Srbija neće da primi, srpski narod neće to da primi, budući da su oni već dosta pisali o našem narodu kad smo 2021. odbili litijumsko iskopavanje. Vi znate da smo mi to odbili i ovi su nas naravno prevarili, rekavši da toga neće biti, pa su se na to vratili. Ja sam znao da će to tako da bude, da će da recidiviraju, jer to je jedna od metoda da kažete sve u redu, pa sačekate malo pa idete ponovo. Ali francuska medija su tada pisala, srpski narod je uspeo da se izbori, to je bio naslov. Francuska medija su tada pisala, eto, srpski narod se izborio, ne daju kopanje. To je bilo 2021. I pošto je njih to izuzetno zanimalo, ja ću sada da okrenem tu temu, srpski narod se i bori da ne primi nuklearni otpad. I molit ću sve ove koje znam da to pokrenu kao jednu zvaničnu raspravu, ne samo kod njih, nego na nivou Evropskog parlamenta, i ja ću zastupati tu tezu da naš narod odbija otpad nuklearni, jer nismo rupa, niti smo kesa za đubre njihovo. Tako da to svakako, eto, to sam inače planirala i zapisala sam i kad, tačno u moj rokovnik i kad koga treba da vidim i šta treba da pričam. Mislim da je to jako ozbiljna tema. Tu sada možemo da zaista moramo da zauzmemo svi jasan stav, ne samo po pitanju ovog kopanja litijuma, nego i po ovom pitanju, i mislim da se tu većinska Srbija potpuno saborno slaže, da smo tu u savezu duša gotovo svi. E, to je jako važna tema i o tome ću, koliko god može moja malenkost, moja čestica da pomogne, na tome ću raditi evo sad čitava ta dva meseca. Evo, bliže nam se kraj našeg priloga, hoćemo kratko možda da se osvrnemo, nema veze sa temom Makrona, poseta direktora CIA, ako je to možda interesantno za vas. Pa, da vam kažem, ja mislim da je to već komentarisano. Mislim da sam videla jedan dobar, ne znam više ni koji je to, neki mladić novinar je tome govorio jako dobro. Pa, to je svima jasno, ja tu sad ništa posebno ne mogu da kažem, meni je zanimljiva ona ekipa intelektualaca koja je tu je bilo odličnih analiza, neki su ljudi to već odlično opisali i komentarisali zašto taj čovjek dolazi. Što se mene lično tiče, meni je uvijek bilo interesantnije da pratim kada dolaze ekipe naučnika koje za njih rade. Znate, jer ja sam uradila jedan ozbiljan program prosvete i nauke za ove naše moje prijatelje iz pokreta MOBA. Dala sam im to šta sve treba kod nas se uradi da se neke stvari jednostavno odstrane. Znači, ja sam lično reaktivna na to, jer ja njih odmah prepoznam kad počnu da dolaze ovde ljudi koji su u stvari ne direktor CIA. Direktor CIA možda bude i neki kreten, nego mislim, ne znam ko je ovaj, ali mislim na one ljude koji pripadaju Central Intelligence Agency, kako oni kažu. Znači, Intelligence Agency. A ti ljudi su mnogo jača šarža od nekog direktora. Ovaj dolazi da priča sa, eto tako, to je ta cezaristička individualna poseta. To je to. Ali kada se razmile ovi koji su Intelligence Agency, onda oni uđu u sve biroje nauke, prosvete i tako dalje. E, to je priča kojom se ja bavim. Da vidim, jer to je ono što sam ja pričala. Zašto je Donald, Ivan Cameron i ovaj Hebb, zašto su radili one grozne eksperimente na ljudima? Pa zato što su pripadali toj agency koja nije samo, ona jeste central, ali nije ta informativna, nego je intelligence. Znači, to su naučnici. Tu su nauči i, nažalost, tu su lekari. To je priča kojom se ja bavim, jer ja njih detektujem odmah kad se pojave, a oni vrve po Srbiji. Ovo je čovek jedan, šta sad, došao da priča sa, eto, kao što i Macron dolazi, znači to je ono u četiri oka, nešto da traži, da zahteva, da vidi, da uslovi, da uceni. To je, znate, to je individualna poseta. Mnogo ozbiljnije od te individualne posete i mnogo opasnije taj mravinjak naučnika i stručnjaka koji pripadaju toj agenciji, ali ona je, to je intelektualni deo, to je naučni deo, to je deo lekara, direktora, psihijatara, naučnika koji za teo radi i koji se razmile po eto, sirotinskim zemljama i tu sprovode ono što njima treba, a šta im treba, treba im sve što su izgubili u Ukrajini.
Ja takve detektujem, ja sam za njih rengen, ja ih odmah vidim. I mogu da vam kažem da, on, da ih ima po Srbiji koliko hoćete. I ka, u tom pogledu, u tom svetlu, dolazak tog jednog čovjeka je za mene beznačajan. Ali njihovo prisustvo tih mrava koji rade na tome da program za decu bude drugačiji, da program po bolnicama bude drugačiji, da istraživački program bude drugačiji, da ekološki program bude drugačiji, da sve o energetskom i da ne pričamo, to je ozbiljna tema. I ja mislim da kad se pojavi tako jedan, to nisu komentarisali, bili su analitičari i opisali šta znači dolazak tog direktora, ali nisu komentarisali da zapravo kad se on jedan pojavi, da čitava svita je iza njega. Znate, ta tema nije načeta, a to je zapravo prava tema. I o tome ćemo imati prilike da pričamo. Mi smo zapravo sledeće izabrano područje za razne eksperimente. Ti eksperimenti doduše i sad postoje, ali neki nisu postojali, pa će se tek razrađivati. I ovo, to su najozbiljnije i najopasnije teme. Nuklearni otpad, eksperimenti po bolnicama, farmakoeksperimenti, sve ono što zapravo više ne mogu da rade na razorenoj teritoriji Ukrajine, koja faktički više i ne postoji. I sve ono što su tamo ispitivali, radili, što je podmladak i sinko Bidenov radio i cela ta njegova kriminalna porodica i svi oni što su to radili, malo su počeli u Kini, ali zna se da im je eksperiment bila Ukrajina. I naravno ovo što su sad izabrali da rade u Srbiji. Ja želim samo da kažem nešto našem narodu. Amerikanci imaju jedan jako dobar zakon, a to je zakon da na njihovoj teritoriji nije moguće, odnosno zabranjeno je mučenje ljudi. Misli se i na psihičko i na fizičko mučenje. Ali zbog toga, na svim drugim teritorijama je potpuno dozvoljeno sa stanovišta njihovog gledišta. Znači, gde god imaju baze, a i tamo gde nemaju baze, nije samo vojna baza u pitanju, a imaju i po celom svetu, nego gde imaju i te ljudske baze, kao što su prodrli kod nas svuda, bar te neke strukture, oni, njima je dozvoljeno da rade one eksperimente koje na samoj teritoriji United States ne smiju da rade. Od Guantanama do ovoga Bondstila ili nekih drugih, a Beograd je sad nova faktički baza za razne druge istraživanja i eksperimente. I to je domen kojim ću se ja baviti. Ne mislim naravno na prave naučnike američke i na taj jadan njihov narod koji je isto tako velika žrtva, nego mislim na ove ljude koji traže, kako da kažem, traže kobaj. Upravo ono što sam vam sve vrijeme govorila ovih godina, traže pacove. Traže pacove za čuveni kako se zove, kavez doktora, profesora Skinnera, koji je veliki naučnik bio. I meni je ta metafora da i dalje traže pacove za taj eksperiment profesora Skinnera koji smo mi svi učili i predajemo. I dalje mi je u glavi ta rečenica i ta metafora, jer to je ozbiljna priča za Srbiju, a ne jedan čovjek koji je došao da nešto tu sazna. Jer kad jedan dođe, dolazi čitava ekipa. A ta ekipa, to je zapravo prodor u vaspitanje, u lečenje, u ekologiju, u energetiku. E to treba da očešljamo stvari, da vidimo šta mi tu možemo da primimo, a šta moramo da odbijemo. To je naša misija. Ja pozivam, nemo sad da će vas slušati, moje kolege psihijatri i psiholozi, posebno psiholozi, u stvari ne rade ništa ovde. Oni što god, kakva god glupost dođe, oni prihvate. Znate, to je sada velika, velika, ozbiljna tema i bit će prilike da se o tome priča. Ja jedan deo toga pišem u knjizi Crna psihijatrija i crne dijagnoze, ali to, na tome treba da insistiramo, a ne na ovim šetanjima nekih ljudi, da su sleteli iz aviona ili nisu, nego da vidimo šta se unutar zemlje radi. Jer zašto mi ne možemo da se sad izborimo, da kažemo, stop tom litijumskom programu? Pa zato što su ušli u sve pore već. Ja jedino se nadam da će naš srpski narod pokazati za sad slogu, makar po tom prvom aksiomu, da ne ulazimo više ko je desno, ko je levo, ko je u kojoj partiji, ko je monarhista, ko je republikanac, čiji je džed bio ovo, čiji je ono bio. Sad je samo bitno da odbijemo prvu tu navalu. Prva navala je litijum, druga navala je nuklearni otpad, a ove ostale navale će prolaziti kao farmako i drugi eksperimenti. To je najstrašnija priča koja nas čeka. Mi treba o tome da razmišljamo, a ne da li će ovaj da traži azil u Srbiji, a ovaj drugi u Parizu.
ali ako želite da u šali završimo ove teške priče, ajde da kažemo, dolazi Macron da zamoli azil u Srbiji, u Beogradu, a ovaj mu na uvo priča daj ti meni azil u Parizu. Ja bi obojicu podržala. Profesor Kamila, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu za naše uvažene gledalce na ovako sadržanoj analizi i želim vam puno uspeh u daljem radu. Hvala vama, Dragane, kao i uvek, i svima koji nas slušaju. Molim, svako dobro, prijatno.